Majske kiše, niske temperature u fazi cvetanja trešnje dovele su do toga da ovogodišnji prinos u Srbiji bude smanjen za oko 30%, što je izuzetno poražavajuće za voćare. Samim tim i cena ovih slatkih plodova bila je dosta veća u odnosu na prethodne godine. Mi se nalazimo na Šidskoj pijaci kako bismo saznali šta prodavci kažu za ovu godinu i rod trešnje. Trešnja rodila, ali je puno ispucala zbog ovih kiša, hladno je bilo i nije baš dobar rod. Puno je propalo trešnje. Trešnja ove godine je deficitarna roba, nije rodila najbolje u voćnjacima, tako da na puno mesta ih nema. Trešnja se dobro prodaje i cena nije tako mala, a svejedno traži se trešnja. Kolika je cena? Cena je trenutno 220 dinara za kilogram. Slična situacija je i sa višnjama, a na Šidskoj pijaci uveliko se mogu naći i rane sorte kajsija i bresaka. Višnje isto nema, jako je loš kvalitet višnje, cena je oko 100 do 130 dinara, s tim da je teško jako da se nađe višnja i skoro da je uopšte nema. Na štandu imate i rane sorte bresaka i kajsija? Da, naravno. Koja je cena njihova? Cena se kreće od 50 do 70 dinara breskve i oko 100 do 130 dinara kajsija. Višnje su opet slabo rodile. Slaba je bila oplodnja i nije bilo, nema plodova. A breskva je rodila solidno. Samo što i ona koja je puca i propada. Mušterija malo, sve manje naroda. Koja je cena? Pa cena ima razni, od 30 do 100 bresaka. I koje se najviše prodaju? Pa te 50-60 srednja cena nekako najviše ide. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Jelena Malić.